Srđane, sve čestitke i poraza u pobedu u poslednjoj sekundi iz penala, ali to je fudbal. Velika je borba bila, protivnik odličan, dakle, veliki bodovi. Kada sam juče rekao i predstavio protivnika, mislim da nisam uopšte nimalo pogrešio i sami ste mogli da vidite, ovo je jedna veoma iskusna ekipa. Ja iskreno nisam znao, evo sad kad sam video kakav je sastav došao iz Prokuplja, tu su maltene nekih 2-3 igrača i igrali su i u prvoj ligi i vidi se iskustvo na njihovoj strani. Dosta se pojačala ekipa Prokuplja, ja sam znao, plašio sam se, znao sam da igraju dobru odbranu, imaju brzu kontru. Videli ste, izvadili smo se, da kažem, dva puta iz neke loše situacije. Vratili smo se igru, ovde je bila, da kažem, početnička greška Marijana Đorđevića, ali dobro, ne mogu momku da zamerim. Borio je se, hteo je iz najboljeg i videli ste, zadnja sekunda, mislim da je ovo bilo bez ikakvih komentara. Video se ovaj očiti faul na 6 metara i mislim da je rezultat, da kažem, iz X-a došao u 1. Čista je pobeda, posluza, suđenje veoma korektno, ne znam da li će negde na gostovanju ovako suđenje biti. Ovako suđenje, ja moram da kažem, mi nemamo nigde, znači, ja iskreno kažem, ovde je bilo 50-50. Ne, samo vi, svi pirotski sportisti. Tako je, da ne pominjem drugi klubove, znači ovde je bilo 50-50. Gledali ste utakmicu, nije ništa, da kažem, bilo na našoj strani što se tiče ovih sudija, ali šta ja znam, eto, došla je pobjeda, meni je drago što smo vezali još jednu pobjedu, 6 boda, jedno veliko samopouzdanje za moju ekipu. Idemo dalje, sledeće gostovanje u Beloj Palanci, ja se nadam da ćemo odigrati pametno, iskusno i ostvariti pozitivan rezultat u Palanci. Sve čestitke. Hvala.